Hi guys, dobrodošli na... Vlog sa mog gostovanja na RTS-u. Prvo sam ušao u zgradu na Takovskoj ulici u Beogradu. Onda su nas proveli do studija gde sam čekao oko 10 minuta pre nego što su me odveli do mog kauča gde sam morao da sednem. Ovo je voditeljka. Ona je bila jako dobra sa mnom. Evo me čekam dok ona ne pređe kod mene. Malo sam imao tremu, ali bilo mi isto jako zanimljivo. Ja sam se plašao da će dobiti neko pitanje koje neću razumjeti. Pitajte vi meni, zašto ste posle Londona? Drago mi je da si se lijepo snašao u Srbiji. Hvala ti što si bio gost u Beogradu. Hvala ti što si hrabar da živiš svoje snove. Ovdje meni pokazuje da ne smijem da se pomerem dok ne završi nešto. I to je to, bye guys!